Ja vučem taj problem 19 godina i samo da dam malo instrukcije što ja hoću da mi se radi. Dobro, Tanja. Nije kao baš sad kao da idete u salon za nokte, ali dobro. Dobila je i estetski sjajno jer smo mi skinuli, ne smijem da kažem koliko kože, potkožno tkiva. Evo vidite koliko je to već u ovom delu, imamo jednu imaginaciju. Mi smo zategnuli kožu onoliko koliko smemo. Da, pa danas evo sam prvi put uspela evo ovdje ispred vas da prekrstim noge, što je opet dobro. Ja sam Tatjana Vraštanović, iz Beograda sam, znači živim, odrasla sam u Beogradu, imam 51 godinu, zaposlena sam, radim u zdravstvu, trenutno radim na Institutu za mentalno zdravlje u Milana Kašanina. Imam porodicu, imam dvoje dece, imam dva sina, jedan ima 26 godina, drugi ima 19. Imam dva problema. Prvi problem koji vučem već godinama unazad, to je znači taj višak kože koji je ostao od jedne pa druge trudnoće. Naravno, tu je i neki kilogram viška koji trenutno imam. Inače, to se često javlja kod, recimo, blizanačke trudnoće, pa sad kod trudnoće gde imate po 20-25 kilograma, gde su stvarno veliki stomaci, a ima tu malo genetike u sastavu mišića, potkožno tkiva, kože itd. Ali drugi veći problem po meni je trenutno to što imam još i kilu koja mi se pojavila pre nekih 7-8 meseci i to mi više, naravno, smeta mi i estetski, ali mi više funkcionalno smeta. I ona je još uvek mlada, ali kad dođu godine, ti bi mišići još uvek oslabili, pazite, i ona bi bila kandidat za nošenje pojasa. Meni je prvenstveno kila na prvom mestu da se to uradi, zato što imam problema tipa gorušice, nadimanja, znači noću moram da odrađem položaj, tražim u krevetu kako bih mogla da spavam, znači neki fizički napor i to veoma mi je onako i bolan u krajnjem slučaju. O kako godine prolazi, ta bi se eventualna kila pojačavala. Dakle, mišići slabe i sve se više razmiču i sve više se pojavljuju creva, rekao bih, ispod kože. Dakle, to je već ozbiljan problem. Smeta mi, znači, kako sam se porodila, zadnji porođaj, znači, bio pre 19 godina, znači, faktički, ja vučem taj problem 19 godina i to. I razmišljala sam ja i pre o intervenciji i to, ali prosto negde, eto, vreme je prošlo, nisam to uradila, ali sad, s obzirom da rešavam jednu stvar, onda ću automatski da rešim i drugu. Zaista ima ozbiljan problem. Ozbiljan problem i to je ozbiljna hiruška intervencija. Probala sam ja malo tu i da korigujem ishranu, vežbe. Pa, mislim, nije to meni nešto davalo nekog posebnog rezultata, tako da... Leti, uglavnom nosim kupaće iz jednog dela, znači sam je otprilike da obučem bikini. Dobar dan. O, Tanja, dobar dan, Tanja. Kako ste? Evo, kako si mi ti, dobrodošla, izvoli, Tanja, hvala. Sedi. E, tako, a Tanja, kako si, dobro si, nisi prepadnuta? Ne, ušto malo. Se lepo doterala, poznajemo li se mi jedno? Znamo se. 20 godina. I više. Jo, tugo moje, ne pominje, nemoj da čuje neko. Dobro, Tanja, što si ti došla, da me vidiš? Došla sam da vas vidim i da se dogovorim sa vama u vezi operacije koju bi trebalo da uradimo zajedno. Zajedno? Da. Znači, čekaj, moja... ti ćeš da mi instrumentiraš? Da... Ne, ja ću samo da dam malo instrukcije što ja hoću da mi se radi. Dobro, Tanja, da. Šale se malo. Znači, dva problema koje imam. Znači, to je prvenstveno kilu koju imam, koja mi se pojavila pre nekoliko meseci. Mm-hmm. I taj višak kože koji je posledica dve trudnoće, tako da... To bi želela da... Dobro, to smo, mi smo se već jednom vidjeli, pričali smo o tome nešto malo i prošle godine. Znam da je tvoj problem, znam da je taj problem ti smeta i što kaže u običnom svakodnevnom radu i na poslu i tako dalje. Ali s obzirom da si ti mlada, hoće da budeš još lepša, lepa si, mi ćemo to odraditi. Mene ste odabrali kao hirurga. Pa, puno poverenja. Bravo. Ništa. Onda idemo lepo da napravimo pregled, Važno. A već operacija od ponedeljka, jedan dan, dogovorit ćemo se, ja mislim čak i u ponedeljak. Spremna si? Spremna, apsolutno. Bravo, znači veliko poverenje. Ok, Čakaj. Hvala Tanja, idemo na pregled. Hvala. Videli smo da imaš, ajde da kažem, malo kože, nije to veliko, nemaš ti mnogo ni sala, prosto ti imaš takozvanu dijastrazu i imaš ventralnu kilu. Zbog toga si i došla, jel' tako? Da. Znači, to se dobro vidi. Mi ćemo, prvo da me razumeš,
Dakle, rez koji ćemo da napravimo, ono što smo pričali, je rez koji ide dole po dnu stomaka, prosto u vešću. Njoj treba odraditi jednu sjajnu hirušku intervenciju, rez po dnu stomaka, jeli? Fino ući, napraviti jedan dobar tunel, naći tu dijastazu, naći tu ventralnu kilu, sve to lepo odraditi. Da li ćemo to raditi sa retencionim šavom ili ćemo to raditi sa mrežicom, i to je sad nešto što ćemo mi u toku same operacije odrediti i proceniti, ali u svakom slučaju rešiti njen problem. Tanjice, ajte vi ste malo, legnite ovdje na slobodno, neka toga, slobodno. Slobodno. Opruži mi malo nogice. Da je ta ventralna kila ili dijastaza dosta velika, to se najbolje vidi. Ajde, Tanja, polako ustanite. Sjajno se vidi. Znači, faktički, u prednji deo stomaka su creva. Tanja, vrati se malo, opusti se skroz, opusti se skroz. Evo, sad ja vraćam creva unutar, znači sve u redu. Razumeš me? Znači, idemo ponovo istu priču, još jedan puta. Lepo raste, kao balon, kao balon. To nam je ta ventralna kila. Kad mi napravimo tu duplikaturu ili stavimo mrežu, kad se napravi taj dupli ožiljak, to će biti maltene tvrđene od svakog mišića, jače, ona nikad više ne može dobiti bilo koju kilu, bilo koju dijastazu u tom prednjem trbušnom zidu. Posle toga, morat ćeš jedno, dva meseca, otprilike mesec dana da nosiš pojas, jedno, dva meseca da miruješ. Ne moraš da miruješ kroz, ali prosto onako malo da se čuvaš od nekog vežbanja, dizanja, teškog tereta i tako dalje. Ona će za 2-3 mjeseca moći početi da vežba, što ćemo je savjetovati. Dakle, ona će malo da vežba, polako, naravno, ulazit će u trening lagano, a onda, ako još ovo bude, a nadam se da će biti, ona je ozbiljna, jedan podstrek da ona uđe u jedan trening lagani, to će biti sjajno. Ovaj problem ćemo rešiti, znači, to već od ponedeljka rešavamo, i ono što si imala dugo vremena, znam da ti je to bio vreme dugo vremena, evo došlo vreme da rešimo i mislim da jedva čekaš. Naravno. Ona će dobiti sigurno jedan rezultat koji je najbitnije trajan. Dakle, trajan, za nju ni najmanje opasan, naprotiv, za nju ono što treba, dobar prednji trbušni zid, smanjit ćemo kožu i dobit će i estetski, ali prije svega funkcionalni deo stomaka. Znači, radimo dermolipektomiju sa, apostrofirali smo dijastazu i ventralnu kelu i pupčanu kelu. Dakle, to je ono što se vidi. Mi ćemo, naravno, u sali skinuti ovaj donji veš. Mogu ti samo malo, oprosti. Prosto kao da se prirodno nacrtalo tamo gdje će da bude taj rez poprečni. Taj rez poprečni će da bude jedno 30 cm i mi ćemo, kad budemo to ušivali, malo i pubičnu regiju da pomerimo prema gore, što je sasvim okej, lepo, da se zategne. Zategnemo višak kože prema dole, sve to lepo skinemo, ali prevashodno nam je cilj da rešimo tu pupčanu kilu i ventralnu kilu koja je baš jako izražena. Idemo još jedan put da vidimo, aj polako se ustanite. Evo, lepo se vidi, baš onako gdje je staza jedno 15 cm. Tanjice, znači idemo ovaj rez koji ćemo faktički da radimo tamo gdje je i prirodno. Pustite. Napravit ćemo mali rez oko pupka, romboidni rez, da bi pupak stavili tamo gdje treba. Sad ćemo, Sanja, podignite ovako, da zategnemo. Ovo nam je 15 cm, tako je. Idemo i na drugu stranu da nam bude što simetričnije. Moramo da nam bude simetrično. Sjajno. E, idemo još jedan puta. Super, super. Ajmo, Tanjice, polako ustanite, polako. Ok, pustite. Pustite se, slobodno se opustite. Dijastaza, to ćemo morati skinuti. Sanja, držite mi se da ovaj, spojite s ovim ovdje. 19 cm, to je to. Ovo sve ide van, idemo to isto na drugu stranu. E, još mi malo dole spusti, odlično. Ovdje, zategni mi lepo, tako. Pusti mi. Divno. Malo je bilo sinoć nakon napeto i više neka ta trema, ali u suštini dobro. Jedan jedini moment se desio, a piše u knjigama, može da se desi i
da se višak masnog tkiva topi i nekoliko meseci. Ok, to je dobro, topi se, gubite masno tkivo iz prednjeg trbušnog zida, što je dobro, ali kad bi se to desilo, onda imamo gubljenje masnog tkiva 2-3 meseca. Pa onda to curi 2-3 meseca. Ne verujem da će se desiti, ali to je jedna od mogućih komplikacija i vi to trebate da znate. Dakle, ne verujem, jedna u 50-60 se desi, ali što bi se to vama desilo? Vi ste lepa dama, neće se to desiti. Spremni ste? Spremni. Idemo u salu. To je prirodno nešto, valjda, ljudski, da se svi negde plašimo od nečeg što vam je nepoznato i to. Ali u suštini kažem, nije ništa strašno, ništa strašno. Nije kao baš sad, kao da idete u salon za nokte, ali dobro. Uvek bude malo krvarenja, mi to krvarenje zaustavimo koliko možemo, naravno, ne koliko možemo, nego moramo kompletno zaustaviti. Krvarenje ne sme da bude. Dakle, kožu i podkožno tkivo sa masnim tkivom. Skidamo sve do mišića prednjeg trbušnog zida. Ovde. Ovo nam je višak kože. Kad smo odradili onu priču od nekih 15 cm kože, onda kad smo to lepo zatezali i hteli da ušijemo, mi smo dobili još jednu 5-6 cm kože u celoj dužini, tako da stvarno smo dobili dosta kože. Pazite, koža joj nije nekog kvaliteta i onda kad smo to malo zategli, dobili smo i tih još plus 5 cm, tako da skoro bih rekao da je bilo možda i 20 cm kože. Ali nismo mi to zategli onoliko koliko možemo, prosto mi smo zategnuli kožu onoliko koliko smemo. Jer koža ipak, ako je slabog kvaliteta, pretjerano zategnemo, može i da propadne, može da se javi neka nekroza, neka ishemija. To nam nije cilj, cilj nam je bio da riješimo taj prednji trbušni zid i da riješimo višak kože i podkožnog tkiva. Dobro. Sjajno, idemo dalje. Moramo biti vrlo obazrivi. Jer prednji trbušni zid je baš onako slab. Mišići vrlo relaksirani. I može bez ikakvih problema da se uđe u stomak. A da se to ne bi desilo, mi moramo biti vrlo pažljivi. Moramo podići još maltene do rebarnih lukova. Zato što ova dijastaza ide do nastavka grudne kosti, znači to je 15 cm od pupka. Imamo razmak creva, ne creva, nego prednjeg trbušnog zida. Ne znam da li se to vidi. Evo vidite koliko je to već u ovom delu. Imamo jednu imaginaciju. Ovo je jedan mišić, ovo je drugi mišić. Između ta dva mišića to je jedan prostor koji faktički ispod kog se nalaze linija alba, ali to je nešto faktički odmah su ispod creva. Zato mi moramo to još da podignemo, jer očigledno da ovde nije kraj te dijastaze. Samo. Mislim da se to vidi dobro. Sjajno se vidi koliki je tu prostor. Vidite koliko su slabi mišići. Tu je jedan mišić, ovo je drugi mišić, znači preko 10 cm od dva mišića, zaista jedna velika dijastaza. Šta je ovde bitno? Bitno je da Tanja je završila sa rađanjem i kao takva možemo da idemo i sa koncima koji su neresorptivni, dakle neće imati nikakvih problema, ali će bolje držati. Dešava se i kod mlađih. Imali smo mi sa 26-27 godina, imala dve ili recimo jednu jaku onu blizanačku trudnoću i definitivno u narodu poznato kao stomak je prepukao, pukao, to je to. Jednostavno došlo je do dijastaze, razlačenja. Godine naravno da imaju veze, kvalitet mišića i kože naravno da ima veze, ali jednostavno ako to naraste, ako je to veliki stomak, razvuče se, onda i nema toliko. Različite su tehnike, definitivno. Ovaj se retencioni šav, moram reći, i ne radi mnogo u zadnje vreme. Više se rade razne mrežice, međutim, ja nešto nisam baš pristalica mnogo tih mrežica iz razloga što sam video, moram priznati, da se one u jednom momentu i odbacuju kao strano tkivo.
a dosta sam odradio ovakvih rekonstrukcija prednjeg trbušnog zida i ono kaže se kad dobro ide ne treba menjati, pa za sada se mi držimo ove tehnike. Problem rešava to zarastanje od 2-3 meseca, jer smo mi napravili duplikaturu fascije, mišić do mišić primakli, i onda smo mi pojačali tu lineu albu, to je centralna linija, i pojačali smo i ona će tako zarasti, tako da će ona u centralnom delu imati zaista jak, sad jedan dobro jak sloj, koji će da bude, rekao bih, vječan, i tu teško da se može pojaviti neka dijastaza ponovo i tako dalje. To je to za danas. Dakle, samo jednu gazu još. Završili smo operaciju. Ne znam, evo ga, 1 sat i 51 minut, išlo je sjajno. Ono što smo planirali i odradili smo. Dakle, odradili smo tu dijastazu potpuno, pupčanu kilu potpuno. Uradili smo invaginaciju i umblikusa, dakle pupka. Intradermalno ušili, plasirali drenove i sad ćemo staviti lepo proxy stripove, jedan steznik i sa time je ova operacija završena. Danas je 8. dan od operacije. Da, i dobro sam. Vi znate da sam ja imala dve intervencije. Jedna koja je više bila funkcionalna, a druga estetska. Tako da bilo je tu malo i bolova i ograničenja u pokretima, ustajanje, sedenje na krevet i to, ali u suštini kako dani prolaze, znači sve je bolje i bolje. Danas sam baš dobro. Tanja, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. O, vi se već sami penjete, sve super, super. Kako si mi? Dobro, hvala. Da, pa danas evo sam prvi put uspela evo ovdje ispred vas da prekrstim noge, što je opet dobro. Da. Kako je vama prošlo? Je bilo bolova, je li tako? Pa malo u početku, sad se to smanjuje, tako da dobro. Svaki dan bolje je bolje. Svaki dan je sve bolje i svaki dan sam sve više funkcionalni. Ajmo, Tanja, malo da legnete ovde, polako. Ja ću vam malo pomoći. Mi smo kod Tanje radili dermolipektomiju kao sekundarnu stvar, a primarna stvar je bila jedna velika dijastaza, dakle velika, rekao bih onako, da jasno i glasno, jedna hernija ili jedno... Jednu slabost prednjeg trbušnog zida, koju smo stvarno imali, koja je bila velika. Naravno, rekla je Tanja da ste nosili ste pojas, je li tako, Tanja? Super, da. Super. Da vidimo šta nam je očekivati. 8. dan. Bravo, Tanja. Malo ste šareni. Malo podignite još ovo gore, Tanja. Evo, ako fino. Sklonim. Videli smo danas i na kontrolnom pregledu da je to apsolutno mirno, rana mirna. Pupak stoji na svom mestu, nemamo hematoma, nešto malo onog žutog, to je što bi se reklo hematom u regresiji. Tanja normalno ustaje, nemamo više one velike kile, tako baš sam zadovoljan, ali mislim da će i Tanja biti zadovoljna. Pa ovo izgleda, Tanja, perfektno. Dobro. Rana potpuno suva, ove lepe šare što vidimo, to je više od gaze, od pojasa, nije ništa, to neće tako ostati. Da, znam. Ali dobro je ako ostane, šta ima veze, bitno da nemate kilu, je li? Tako je. Tako je, šalim se. Naravno, rešili smo tu kilu veliku, tu problematičnu kilu koja, ili dijastazu koja je mogla dovesti do nekih ozbiljnih problema. Tu su u stvari najviše i bili bolovi što se tiče te kile. Postoperativno, sada ja više nemam taj problem, znači na pregledu isto videli smo da nema više tog ispupčenja, znači ja sad više nemam problem ni sa hranom u smislu vraćanja sadržaja ili tako nešto, čak i položaj u krevetu je znatno znači drugačiji, tako da u suštini sve je znatno bolje. Ali smo isto tako riješili jedan, da kažem, dobar višak kože. Mislim da smo kod Tanje skinuli oko 20 cm kože, što nije malo. I to onako izmenjene kože koja je imala dosta strija masnog tkiva. Sve smo to skinuli, mi smo to dobro zategnuli. I šta će Tanja? Na kraju će dobiti jedan rez pod dnu stomaka koji se potpuno uklapa u veš i dobit će maltene ravan stomak bez ventralne kile, bez dijastaze, sa jednim mogućnošću da ima uobičajen fizičku aktivnost, što je najbitnije, jer ona se i bojala da ne dođe neke komplikacije pre svega ovoga. Ja ću Tanju da zamolim, ja ću malo da je pomognem, pošto... Da se prilige. Ajmo, polako. Evo, to je ono što nam je bitno. Nemamo pojačanje, dakle, nemamo one ventralne kile, nemamo onog izbočenja što ste imali ovde, ali vas sigurno, ja sam siguran da vas malo boli ovde. Pomalo još. Pomalo boli.
tu osjećamo malo tvrdoću, osjećamo malo konce, sve smo to uradili kako treba, znači ti je retencioni šav, pa smo to malo pojačali, boga mi je tu širina bila nekih 12-13 cm, dakle 12-13 cm smo mi morali da skupimo mišiće, ali smo dobili ono što smo dobili. Mi kad skinemo ove flastere, samo skratimo konce, nema to nikakvo veliko skidanje konaca, par konaca oko pupka i to je sve. Faktički računajte za par dana da je ova priča završena, morate se čuvati i nekoliko mjeseci, a jedno mjesec dana ćete nositi ovaj pojas koji je, rekao bih, priča za sigurnosti, da bi što bolje funkcionisali, ali prije svega sigurnosti da ti konci ne bi slučajno se popucali ili se to sve razdvojilo, teško, u tri sloja je to šiveno, to se teško, ali moglo bi da se desi da vas ne boli i tako dalje, da se ne bi to desilo, vi imate sigurnost, sigurnost je pojas, sa pojasom funkcionišete normalno. Na pregledu on je bio zadovoljan, ja kao i također ja. Pojas nosim narednih mjesec dana. Dao mi je te instrukcije koje trebam dalje, znači da se pridržavam toga što se tiče higijene. Tako da vidjet ćemo do sljedeće kontrole za skidanje konaca, pa ćemo vidjeti dalje šta ćeš da kaže. Tanja, dobar dan. Dobar dan. Dođe vreme da vidimo šta smo dobili. Dobro. Šta vi mislite, jesmo dobili ono što smo hteli? Ja mislim da jesmo. Vi ćete sada vidjeti dodatno, ali ja mislim da jesmo. Nepune tri nedelje. Tako je, nepune tri nedelje. Tako je, od one ozbiljne operacije. Prošlo je 18 dana od operacije i osjećam se sjajno. Maltene kao da nisam operisana. No, vi ćete da ustanete, da mi prvo vidimo kako to izgleda. Nepune tri nedelje od operacije. Bravo, Tanja, ću samo malo da spustim dole. Dakle, lepo se vidi sa strane. Donji deo skoro identičan sa gornjim delom, iako u gornjem delu još ima uvek tečnosti, još uvek ima otoka. Ajde, ispravite se maksimalno. Jel vas zateže nešto? Malo, ali ništa strašno. Malo za bravo. Bolova skoro da nema, znači i ono što je dobra stvar, ja sam krenula da se vraćam s svojim nekim aktivnostima koje sam imala preoperativno, tako da sam veoma zadovoljna. Recite mi, recimo u ovom momentu, nepune tri nedelje, kad ja povučem ruku, kakav je osjećaj na vašoj koži? Znači, gornji deo je onako osjetljiviji, znači osjećam i to, međutim kako se spuštam na niže, to je manje osjetljivo. Kao da tuđe dira. Kao da je tuđe od prilike. Upravo to. Ožiljak vidljivi na koži ono dole, a ovo sve je nevidljivi deo. Da bi senzibilitet ili nervi, faktički, sad oni moraju sa strane interkostalni da dođu do tih zadnjih tački dole do reza, treba im vremena, 2-3 mjeseca. Zato ona u gornjem delu osjeća bolje, kako se primiče prema donjem delu, osjeća slabije. Ja ću vas sad zamoliti da legnete. Dobro. Slobodno, dobro. Sjednite. Sjedite pa on. Lezite, jer onaj prvi pregled mi smo radili upravo kad ste ono kao da, ustanite, jel tako? E, gledajte, sad opružite slobodno koliko god možeš. Lepo. Malo ćemo spustiti dole. Znači, fino se vidi taj divan ožiljak. Fino se vidi pupak. Ajmo lagano da ustanete. Gledajte. Znači, nemamo onog silnog stomaka da koji je bio. Napravili smo tu duplikaturu, retencioni šav, dakle, odradili ono kako treba. Ajmo još jedan puta. Lagano. Bravo. Prava stvar je što je ona stvarno dobila jedan fiziološki stomak, jedan normalan stomak, dakle bez te ventralne kile, bez dijastaze, bez kile na pupku. Dobila je i estetski sjajno jer smo mi skinuli, ne smijem da kažem koliko kože, potkožno tkiva. Vi ćete za 3 mjeseca početi lagano da vežbate, još malo ojačate mišiće i vi imate sjajnu. Dakle, čak, ja znam da ste vi čak nosili i pujas prije svega ovoga, bojeći se da je to slab prednji trbušnik, što je sasvim okej. U ovom slučaju, kad je sve završeno, niti vam treba pojas, niti vam treba bilo šta. Sve je dobro završeno. Šta je tu bitno? Dakle, konci su izdržali, nemamo redijastaze, dakle, nemamo, nije što kaže nešto popucalo, ona je inače bila vrlo korektna u tom smislu, čuvala se, nosila taj pojas koji je bio neophodan, dakle, sve je išlo nekakvim normalnim tokom. Dakle, normalne fizičke aktivnosti. Posle 3 mjeseca, normalno vežbanje, ako vežbate, a ja obično predlažem da odete u neki vrt, da malo obrađujete. Pa korona je, treba malo negdje, a? Dobar. Tu oko Beograda? Pa da, slažem se. Godine idu i njoj i svima. I ona sad više neće imati problem. Moći će za 2-3 mjeseca lagano da vežba, imaće jaku prednju muskulaturu, a zna se da trbušni mišići faktički nose jedan veliki dio opterećenja i tereta gornjeg dela tijela.
Ok, super, Tanja. Ajde još jedan puta. Tanja, ovaj ožiljak, je li da krenem da mažem ili da sačekam? Tako je, tri nedelje. Ne, tri nedelje. Sad imate raznih preparata. Ja ne bih da pričam o kom tipu preparata ima. Vreme čini svoje. Vreme će da donese do toga da ti ožiljci budu skoro nevidljivi. Jeste vi zadovoljni? Kako da ne? I za par meseci obavezno dođete da vidimo to konačno kako lepo. Tanja, bilo kada ako bude trebalo, a ako ne, mi se svakako vidimo za 3 mjeseca na jednoj kontroli. Okej. Okay. Imate još nešto da nas pitate u ovom momentu, ipak je to samo 3 nedelje. Meni je ovako, ne znam, mislim, vi ste zadovoljni, ja sam zadovoljna. Ma kad ste vi zadovoljni, mi smo... Dobili smo rezultat. Bravo, ono što smo htjeli, to smo i dobili. Da. Prvo što sam se rešila kile koju sam imala, i to je jedna stvar, a druga stvar, ovaj estetski deo koji je ovako me isto mučio godinama, i to je isto rešeno, tako da sam zadovoljna.